Kako se zoveš prvo? Marijana Vazić, učenica sam osnovne škole Sveti Sava. Sveti Sava, najbolji đak. Da. Što znači to kad su ti rekli da si najbolji đak? Jesi to osetila možda u nekom trenutku kao teret, odgovornost, a će kažu ovi drugi, ili te napunilo? Pa, bila sam ponosna, jeste velika odgovornost, dok mi nije doticalo šta će drugi misliti, jer je to stvarno veliki uspeh. Na koji način, ja sam pitao tvog drugara maločas, on je najbolji đak u školi u Karadžić. Na koji način se stiže do toga? Dobro raspoređivanje vremena, obično ovi drugi đaci kažu da ste vi štreberi, da bubate, da vas ne interesuje ništa drugo osim škole. Ne, bitan je raspored vremena, jer ako ga dobro rasporedimo, uvek ćemo imati vremena i da učimo, i da izađemo, i da gledamo televizor ili film. Znači, to je najbitnije, i da mi želimo da uspemo u nečemu, dok drugi mogu da budu samo ljubomorni, jer verujem da bi oni voleli da budu najbolji. Ajde da parafraziram, to sam pitao i tvog drugara, onu latinsku, ti latinski još nisi učila. Postoji ono non scholae sed vita discimus. Da li si učila za školu ili za život? E, pa sad, to je teško pitanje. Da li si učila za petice ili da što više znaš? Pa, da što više znam, jer lepo je kad čovek zna i čovek se uči dok je živ. Rekla si malo pre da je veoma važno rasporediti dobro vreme. Da. Osim škole, šta te još interesuje? Da li se još nečim baviš, da li si uključena u još nekakve, da li sportske, da li kulturne ili ne znam šta? Ne, ne bavim se sportom jer mi ne ide baš. Volim da gledam filmove, serije i tako to uz kompjuter i planiram da nastavim školu u tehničkoj školi. Aha, imaš neki hobi, nešto posebno? Ne. Što te interesuje? Ne. Koju muziku slušaš? Stranu, uglavnom rock. Sportiste naše pratiš na kad događaje? Za koga navijaš? Kaži za Zvezdu. Za Zvezdu. Bravo. Novo kad gledaš, pretpostavljam. Da, sa tatom. Dobro, je li to društvo primaju ili kao malo se... Jesi to osetila nekad, te zasmetalo malo? Pa to je bilo ranije, ali sad kako odrastamo... Jesi dobra drugarica? Pa ja ne mogu to za sebe da kažem. Ne, ali ovako, jel te puni to kad osjetiš da hoće da pomogneš, da si fina sa njima? Da. Na koju stranu dalje, posle osmog razreda? Šta si upisala? Tehničku školu u Pirotu, elektrotehničar informativnih tehnologija. Kad porastem, bit ću šta? Bit ću velika. Da, pa kad sam bila mala, htjela sam da budem profesorka, ali sad se to mijenja, tako da ne znam. Hoće da ideš negde van ili ćeš biti tu? Van, definitivno. Van? Da. Ostane ovde bolje? Ne. Dobro, hvala te lepo. Hvala vam.